Majstori su za Jeleninu rođendansku zabavu dobili i pivo, što ih je posebno iznenadilo i obradovalo. Evo iznenađenje za ostale majstore! Bio rekao mi isti ukus kao što je imalo ranije ili se prodaje neki. Pa idemo na otvorimo, pa ću vas vraćati. Pa šta je tam? Ne, moje je na otvorimo. Ja nisam nema učinjeg, pa je sredoj. Dobro, pa ću nemo otvarati. Na tu foru ste dobro. Evo, evo, piše. Aj ga, give it to me. Bezvore, velike. To je odlično. Evo, evo veselje. Tu probiti. Ljudi, evo, hvala vam što ste mi ovo priredili. Niko mi do sada se nije setio. To samo da nas zdravi. Evo da sam rodila. Ja sam vam jučer bila dosadna svima da mi je rođena. Nećete mi zameriti, vada se i vi svi uživati u svemu ovom. Hvala vam još jednom. Srećan mi rođen.